Bez cenzure. Poštovani gledalci, dobroveče. Dobrodošli u emisiju Bez cenzure Zrenjaninske televizije KTV. Srdečan pozdrav upućujemo i svim našim gledalcima koji ovu emisiju prate kao reemitovanu na više od 45 televizijskih stanica širom Srbije i Bosne i Hercegovine ili nas pak prate odloženo putem interneta. Večeras ćemo u emisiji Bez cenzure pričati o nezaposlenosti. Iako zvanično izbori nisu raspisani, ali će svakako tema nezaposlenosti biti jedna od centralnih tema kojima će se baviti mnogi akteri sa ovdašnje političke scene. Ukoliko pratite dnevnu štampu ili se na neke druge načine, neke druge vidove informišete, onda ste verovatno bili u prilici mnogo puta do sada da pročitate, recimo, da je nezaposlenost u Srbiji dostigla dramatične razmere, da je zaposlenost na istorijskom minimumu, da u Srbiji ima po nekim procenama 750.000 ljudi bez posla, a po drugim procenama da ih ima negde oko milion. Dakle, reklo bi se, jedna petina građana Srbije ili nema posao ili ga traži. Po brojnim analizama, nezaposlenost će ostati ključni problem u Srbiji i u ovoj godini, ali i u godinama koje su pred nama. I to će biti sve dotle dokle privredni rast ne napravi tako da se ostvare neka i otvore neka nova produktivna radna mesta. E sad, uzevši sve ovo navedeno, u obzir postavlja se pitanje. Ima li uopšte razloga optimizmu kada pričamo o nezaposlenosti? Zato smo mi večerašnju temu emisiju Bez cenzure upravo oslovili i naslovili time ima li kraja nezaposlenosti u Srbiji sa sve znakom pitanja na kraju. Odgovori postoje, odgovora ima, kakvi su čućemo večeras. Na moje veliko zadovoljstvo, pretpostavljam i veliko zadovoljstvo vas koji ste trenutno pokraj televizijskih aparata, predstavit ću vam večerašnje goste emisije Bez cenzure. O temi nezaposlenosti večeras govore Miroslav Vasin, pokrajinski sekretar za rad i zapošljavanje. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Sa nama je večeras i gospodin Vladimir Srdić, direktor pokrajinske službe za zapošljavanje. Dobroveče. Dobrodošli u emisiju Bez cenzure. Goran Milić, sekretar Veća Saveza samostalnih sindikata Vojvodine, će ispred svoje struke i ispred predstavnika svog sindikata večeras govoriti o nezaposlenosti. Dobroveče. Dobroveče. I Branko Dragaš, ekonomski analitičar. Mnogo puta osporavan, mnogo puta zabranjivan, ali eto, ovom prilikom televizija KTV pravi jedan veliki presedan i kaže vam dobroveče, dobrodošli u emisiju. Hvala lepo. Dakle, poštovani gledalci, eto, čuli ste, večeras pričamo o nezaposlenosti i ono što se nameće kao prva i najvažnija tema, odnosno prvi i najvažnije pitanje koje iziskuje odgovor, jeste. Ako kažemo da u Srbiji ima 750.000 nezaposlenih i ako kažemo da je stopa nezaposlenosti 23,7%, otkud toliko nezaposlenih, zašto je stopa nezaposlenih toliko visoka i ko je kriv što ima toliko mnogo nezaposlenih ili oni koji su trenutno u fazi traženja posla. Smatramo da će nam odgovore na to pitanje za početak dati gospodine Miroslav Vasin, koji je pokrajinski sekretar za rad i zapošljavanje. Gospodine Vasin, kakav je odgovor na pitanje zašto je tolika stopa nezaposlenosti i otkud 750.000 ljudi bez posla? Odgovor je vrlo jednostavan. Danas je problem nezaposlenosti globalan problem. Iako ga mi danas i večeras govorimo uzimajući u obzir i posmatrajući našu zemlju, on je danas globalan problem. Trendovi rasta nezaposlenosti su prisutni u celoj Evropi. Osim nekoliko skandinavskih zemalja, cijela Evropa se bori sa značajnim rastom nezaposlenosti zbog ove ekonomske krize. Ako uzmemo u obzir od čega smo mi startovali 2000. godine iz jednog potpuno razrušenog privrednog sistema, ako uzmemo u obzir da je trebalo 10 godina samo dolaska na neki normalan sistem privređivanja, ako uzmemo u obzir da smo među vremenu imali privatizaciju koja je
zaista imala značajan broj loših primjera koji su doveli do toga da je veliki broj ljudi ostao bez posla. Ako uzmemo u obzir da su naše fabrike, naša privreda u međuvremenu rade i postaju na 6 puta užem tržištu nego što je bilo pre raspada stare Jugoslavije, i ako uzmemo u obzir da mi apsolutno zavisimo u strukturalnom funkcionisanju privrede, uvozu i izvozu, od stanja u europskim zemljama, onda je to prvi odgovor koji možemo tumačiti kao neke objektivne teškoće. Naravno da ima i subjektivni slabosti mnogo u svemu tome. Prva subjektivna slabost je sigurno to što smo dopustili da privatizacija i određene ekonomske mere daju posledice da dođe do smanjenja zaposlenih i pored delovanja ove ekonomske krize nekim našim greškama. Međutim, ja ipak smatram da ako posmatramo objektivno sve okolnosti, ne može se govoriti o tačnom broju nezaposlenih ljudi u Srbiji. Ovaj broj koji vi spominjete, 750.000, to je broj lica koje se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i taj broj jeste toliko. Od tog broja od 750.000 u ovom momentu negde oko 200.000 se nalazi na evidenciji nezaposlenih u Vojvodini i to je broj onih lica koje se po evropskim merilima smatraju licima koje se prijavom na evidencije nacionalne službe prijavljuju da sarađuju s državom u traženju posla. Imamo drugu vrstu evidencije, to je ona koja izbacuje podatke Zavod za statistiku, koji to radi na osnovu anketnog metoda i na osnovu tog metoda se određuje stopa nezaposlenosti i stopa zaposlenosti. To je metod koji se bazira na uzorku od velikog broja građana koji se pitaju i koji po kriterijumama Međunarodne organizacije rada odgovaraju na pitanja da li su u nekom vremenskom periodu imali posao i radili. Po tom kriterijumu je stopa nezaposlenosti zaista u Srbiji 23,4%. Ona je značajno porasla u poslednjih nekoliko godina, ali po tom kriterijumu u Srbiji je manji broj nezaposlenih. On je negde oko 670.000 u ovom momentu. I treći kriterijum koji izbacuje treću cifru je broj nezaposlenih prema evidenciji penzijskih fondova, znači gde se broj računa po odnosu onog broja zaposlenih i nezaposlenih, zapošljavanja, nezapošljavanja, i tu imamo treći podatak, znači koji pokazuje nešto manji broj nezaposlenih nego ova dva slučaja. Prema tome, ja lično smatram da je oblast nezaposlenosti jedna oblast koja krije mnoge nedoumice, da nemamo u ovom momentu pokazatelje koji bi nam dali tačan odgovor na pitanje koliko je ljudi u Srbiji nezaposleno. Sigurno da je to veliki broj, sigurno da je to ogroman problem, ali ako uzmemo u obzir neke objektivne faktore kao što je postojanje sive zone poslovanja u Srbiji, takozvane rad na crno, ako uzmemo u obzir da imamo poljoprivredu u Vojvodini gde veliki broj ljudi radi i privređuje, a nije uveden u sistem i nigde nije prijavljen, ja mislim da mi imamo ipak manji broj nezaposlenih nego što se to govori, a naročito manji broj od onog broja koje koriste danas mnogi kada govore otprilike o broju nezaposlenih i kažu da u Srbiji je preko 1 milion nezaposlenih. Ja objektivno smatram da je nezaposlenost veliki problem, ogroman problem koji se ne može rešavati. Ja ću posle govoriti kako ga mi rešavamo, znači mi koji se bavimo zapošljavanjem, ali problem nezaposlenosti se može rešavati samo tako što će privredne mere, privredni ambijent, privredni sistem doprineti da se otvaraju nova radna mesta i da se time uz ove subvencije i sve ovo što mi radimo, koje se bavimo zapošljavanjem, tako možemo doći do rešenja. Veoma je to teško u momentu kada privreda zavisi opterećena svojim slabostima, a zavisi i od onih spoljnih faktora koji ograničavaju u nekoj ekspanziji. Tako da, ako tražimo odgovor na pitanje ima li kraja nezaposlenosti, mislim da bi u ovom momentu odgovor bio da pokušamo svi zajedno da zaustavimo rast nezaposlenosti, iako nije drastično porastao u poslednjih nekoliko godina, ali to bi po meni bio mnogo značajan uspeh u ovom momentu. A kada će biti kraj nezaposlenosti, neće biti nikada, ali ona može biti manja ili veća. Mi sad imamo situaciju da su i mnogo razvijenije ekonomije u Evropi u poslednje 2 godine došle maltene na naš nivo sa stopom nezaposlenosti, što ukazuje da je to globalan problem. Gospodine Srdiću, koja je to realna cifra koju možemo očekivati u nekom narednom periodu da kažemo, dobro, sad je to toliko, sad smo nekako zaustavili rad stope nezaposlenosti i uposlili smo recimo veliki broj ljudi, jer
operativni podaci pokazuju prema Republičkom zavodu za statistiku da je stopa nezaposlenosti kod nas u aprilu bila 22,2%, da bi recimo u novembru prošle godine dostigla eto 23,7%. Da li to znači da su nama potrebni neki novi radikalni rezovi, da je nama potrebna neka velika reforma u javnom sektoru, a složit ćete se verovatno sa tim da jeste, samo da smislimo načine na koje tu reformu da sprovedemo, ili nam je potreba neki naš New Deal? Prvo da probam da možda odmah u početku odgovorim na ono prvo pitanje koje ste postavili. Moram reći da se s najvećim delom slažem sa onim što je rekao gospodin Miroslav Asin. Da li možemo da rešimo problem nezaposlenosti? Verovatno nikad ga nećemo rešiti do kraja. Kako ćemo ga rešavati? Mislim da možemo da ga rešavamo tako što će svako unutar institucija, posebno državnih institucija, uključujući sve relevantne faktore sa strane, tu mislim na privatni sektor, na nevladin sektor i tako dalje, ako svako bude radio svoj deo posla. Ovo mi je dosta bitno, jer želim na početku da kažem šta je deo posla, šta je suštinski deo posla Nacionalne službe za zapošljavanje. Nacionalna služba sprovodi mere aktivne politike zapošljavanja na osnovu strategije zapošljavanja. Zadnju strategiju koju smo usvojili na nacionalnom nivou jeste strategija od 2011. do 2020. godine. Mi smo alat, instrument za sprovođenje mera i programa aktivne politike zapošljavanja i kada sad polako da odgovorim na to drugo pitanje, da li su potrebne reforme u državnom sektoru, jesu, bile su i uvek će biti. Ja mislim da je nacionalna služba jedna od delova državnog aparata koja je dokazala da su promene moguće. Mi zadnjih 5 godina isključivo sarađujući sa našim stranim partnerima, sa Austrijom, sa Nemačkom, kroz evropske projekte, prvenstveno twinning projekte, mislim da smo jako mnogo uradili na tome da se nacionalna služba modernizuje do maksimuma u ovom momentu, da budemo kvalitetan partner i kvalitetan sektor za saradnju sa poslodavcima, da li su to preduzetnici, da li su to velike firme, mala i srednja preduzeća, i da postanemo što moderniji servis kada govorimo o nezaposlenima. Da li smo završili sa adaptacijom, sa promenama u nacionalnoj službi, u jednoj fazi jesmo, ali ćemo nastaviti i dalje. I u toj meri nacionalna služba želi da postane servis koja će se baviti isključivo onim ljudima, tražiocima posla na evidenciji koji stvarno traže posao. I to je jedan od problema što na evidenciji nezaposlenih nacionalne službe imamo još uvek veliki broj ljudi koji i dalje misle da je nacionalna služba praktično servis za vođenje statistike. Nacionalna služba to više nije. Mi želimo da pomognemo onom koji činjenično traži posao i da probamo da uskladimo sa sve novijim, sa sve modernijim zahtevima poslodavaca. I u tom pravcu skoro svake godine pokušavamo da redizajniramo naše programe, da razgovaramo sa sindikatima, da razgovaramo sa udruženjima poslodavaca, sa preduzetnicima i da naše mere postanu što prijemčivije. Kada govorimo o merama, ne govorim samo o programima subvencija, ne govorimo samo o nepovratnim sredstvima kroz programe novog zapošljavanja ili samozapošljavanja ili javnih radova ili obuka za poznatog poslodavca ili za tržište rada gde smo mi verovatno najpopularniji. Nacionalna služba ima još jedan širok spektar svojih aktivnosti koji moraju i jesu biti jako prijemčive za poslodavce, ali se ne koriste u potpunosti. Treba se menjati, mislim da je nacionalna služba u prethodnih 5 godina jako mnogo uradila da se modernizuje i da čini kvalitetne promene i nismo završili. Nacionalna služba, siguran sam,
će nastaviti sa izmenama i promenama na bolje kada je u pitanju servis koji pružamo poslodavcima i tražiocima posla. Inače, Nacionalna služba za zapošljavanje raspolaže jednom čitavom paletom tih podsticajnih mera da bi se upravo smanjila stopa nezaposlenosti i da bi se povećao broj onih koji su zaposleni. Sa druge strane, recimo, Pokrajinski sekretarijat za rad i zapošljavanje vodi zaista aktivnu politiku da se ovaj problem reši ili da se nasvede na najmanju moguću meru. Međutim, ovde se pojavljuje još jedna diskutabilna situacija, naročito kada se oglase sindikati. Sindikati kažu po njihovim nekim prognozama da će ove godine u Srbiji bez posla, što je poražavajuće, ostati negde i najmanje 150.000 ljudi. Na osnovu kakvih informacija su recimo sindikati došli do ove cifre i do ovih informacija? Upravo pitamo Gorana Milića, sekretara Veća Saveza samostalnih sindikata Vojvodine. Za sada ćemo se zadržati na regionu i na teritoriji pokrajine. Dakle, šta vi mislite o tome? Koliko su uopšte ove informacije realne? Da li je moguće da će ostati 150.000 ljudi bez posla? Pa naravno i nažalost da su realne, ali ja bi isto kao moj prethodnik morao samo da kažem par rečenica vezano za tu činjenicu nezaposlenosti u Srbiji. Kad pričamo o nezaposlenosti u Srbiji, možemo da kažemo da je to posljedica, a uzroka ima dosta. Mogli bi da pričamo o periodu od pre 20 godina, o periodu od pre 10 godina i svi su oni negde dali svoj doprinos ovom gde se Srbija danas nalazi, odnosno ljudi, radnici u Srbiji. Ja ispred svoje organizacije, u svoje lično ime, mogu da stavim akcenat na privatizaciju. Na privatizaciju ovakva kakva je u posljednjih 10 godina i mogu slobodno da kažem da je ona najvećim delom doprinela ovom stanju i ovom procentu nezaposlenosti danas. 150.000 u perspektivi. Pa pogledamo šta se dešava sa MMF-om, koga svi negde napadamo i kažemo da nam on ne treba i kažemo da imamo primjer Slovenije koja je mnogo bolje prošla od nas i od mnogih drugih bivših, da kažem, bratskih država iz prostog razloga što nije slušala MMF. E, mi međutim nismo u situaciji da danas, možda smo bili, ali danas više nismo, da ostanemo bez novca koji treba da bude upumpan. Nemamo stranih investicija koje de facto bez njih se, htjeli mi to da priznamo ili ne, ne može. Ne radimo dovoljno na očuvanju onog što imamo. To je suština. Kad pogledate prošli izborni ciklus u Srbiji, tamo smo slušali priču o potencijalnom zapošljavanju nekih 200-500 hiljada, odnosno novih radnih mesta. Ako uzmemo u obzir krizu koja je umeđu vremenu došla u ceo svet, pa naravno da je Srbija i zemlje poput Srbije najviše osetila, i pod pretpostavkom da hoćemo, budemo toleranti, da kažemo da ljudi koji su to pričali nisu znali, a de facto nisu znali da će se to desiti, negde je to nerealna procena bila. Ovo sad negde ima smisla kad političari pričaju da je suština očuvati postojeća. I mislim da će to biti teško isto kao u prošlom izbornom ciklusu zaposliti ne znam koliki broj. Ali zašto se na početku svake predizborne kampanje onda priča o tome kako će biti otvaranje novih radnih mesta, a sada nam kažu bitno je da sačuvate ta radna mesta koje imate? Pa mislim da je to negde odraz realnosti. Pravi odgovor će naravno dati političari, ali negde realan odnos snaga u smislu gde je to Srbija danas, kakve su njene moći i šta mi to svi zajedno možemo da uradimo, je otprilike to, kako da očuvamo ovo što imamo. Gospodine Dragaš, vi kao ekonomski analitičar, kako posmatrate ovaj problem nezaposlenosti kod nas? Da li vi smatrate da je to nus produkt nekih loših privatizacija? Da li je to zbog toga što imamo jedan ogroman mehanizam i jedan ogroman aparat ljudi koji su na nekim pozicijama, ima ih 500.000 koliko ja raspolažem informacijama u javnom sektoru, 560.000 koji predstavljaju veliko opterećenje za budžet, ali se još uvek ne zna kako će se taj problem rešiti. Da li tu možemo da navedemo još neki ključni problem kada govorimo o nezaposlenosti i kako
kako uopšte sa aspekta ekonomske analitike odgovorite na ovo pitanje, ima li kraja nezaposlenosti? Vam kažem, ja ne bih govorio kao ekonomski analitičar, jer u stvari ja to nisam. To što sam ja 22 godine u javnosti, znači ja sam od 84. na tržištu, poslodavac. Znači ja sam privatnik od 89. Tako da bi ja govorio iz tog ekonomski analitičar, to je već su nam se smučili politički analitičar, još ekonomski, ne možemo da ih slušamo. Znači ja bih govorio kao čovjek koji svakoga dana na tržištu. Ja sam predsjednik Balkan Biznis Centra, imam 188 kancelarija po svetu, kriza je globalna, mi smo, postoji deo sveta koji nema krizu, ali sada su posledice se šire. Ja bih hteo da govorim, znači kao, ako smo ovde, tako sam razumeo, kao stručnjaci. Znači da govorimo o struci. Političari, videli smo, znači dokle su oni sve to doveli. Ako mi govorimo kao kolege koji su u pokrajinskom, znači oni mogu da budu, daću jednu metaforu, kolega iz sindikata, znači oni mogu da budu fantastični, rekli su servis, fantastični stručnjaci u svom delu posla, ja verujem da oni to jesu, ali ako Titanic tone, a oni su recimo, oni su u potpalublju gde mašinski pogon rade i fantastično to rade, ali oni nisu krivi za to što se dešava. Ja bih vratio na samu suštinu, zašto je do ovoga došlo. Znači, postojimo mi koji smo već najavljivali, recimo imate tekstove moje iz 91. da stiže jedna velika financijska kriza naduvanog balona. Postoje tekstovi iz 2006. 7. 9. augusta 2007. kada je pukao hipotekarni balon u Americi, niz tekstova da smo mi rekli, ljudi, mi moramo hitno da se prekomponujemo. Tako da bi ja ovdje hteo da govorim kao čovjek koji, drugo, ja sam doveo jednu austrijsku kuću ovde, Wi-Fi, koja se bavi edukacijom u oblasti obrazovanja. Znači, ovo su vrlo kompleksne stvari i ja bih volio da mi govorimo, znači, kao stručnjaci, a ne kao političari. Dakle, suština je svega pogrešan ekonomski koncept. Taj pogrešan ekonomski koncept zasniva se u neoliberalnom konceptu koji je na snazi u svetu, tom razvijenom kapitalističkom svetu, negde početkom 60. godina, dobio svoj vrhunac od 1988. tim vašingtonskim konsenzusom. To je model ko se bavi ekonomskom teorijom Miltona Friedmana. Da oni koji su bogati su sve više bogati, oni koji su siromašni. I oni su nametnuli jedan koncept koji se zasniva na tome, na tome da dođe do unutrašnjeg raslojavanja u kome će se jednostavno pojaviti ovaj problem koga danas imamo. I mi se nalazimo, znači ovde su cifre rečene, ajde da ne licitiramo te cifre. Moje pitanje glasi, šta ćemo sa 200.000 ljudi, to verovatno kolega zna, koji dolaze na posao, nemaju plate? Šta ćemo recimo sa tih 560.000 ljudi koji su jednostavno budžet ne može više da izdrži? Znači sigurno 300.000 ljudi u javnom sektoru su viškovi. I tako, znači ovo je jedan kompleksan i težak problem. Ja se ne bih složio malo pre kada, znači, da eto, mi da održimo, to je gubitnička, ajde održimo, jel kriza će sama po sebi proći? Ne, kriza će trajati još oko 10 godina, slom će nastati u naredne 2 godine, znači ja sam za obrnut pristup, a to je pristup promene koncepta, znači mora da se promeni koncept. I ja mogu da govorim, privredni koncept razvoja, ovo je potpuno pogrešan, da je privatizacija bila jedna od elemenata urušavanja te i takve privrede. Znate, meni su ljudi posle 2001. godine, znači ja sam pripadam onom sloju ljudi koji od opozicija od 88. 9. bio sam najveći finansijer opozicije, onda su meni ti, kako kažem, ljudi koji su došli na vlast, koji smo mi doveli na vlast, rekli, a što bi mi proizvodili ako možemo da uvozimo? E, taj koncept, što ćemo mi da proizvodimo ako možemo da uvozimo, to je dovelo do ovoga kraha. Mi treba da se orijentišemo sada, i ja sam za jednu razvojnu fazu, imamo, znači, jedan ekonomski program koji sam načinio, ja sa timom stručnjaka, u kome će naše stope rasta mogu da budu preko 20% ukoliko promenimo koncept i promenimo ljude koji će da vode taj koncept. Znači, moraju na čelo države, u privredu, da dođu ljudi koji su u struci. Ja sam 28 godina u struci. I, znači, da, od ovog gubitničkog koncepta, jer mi ćemo uskoro, evo, ja sam 28 godina na tržištu. Šta znači na tržištu? Svako jutro, da li dolazite u 6 ujutru ili kad dolazite, znači svako jutro se uključite na svetsko tržište i to je nikada gora situacija nije bila. Ako ja koji radim 20 sati, dnevno 20 sati, jedva preživljavamo, pričamo o čestitoj, poštenom radu i tako dalje, kako onda može neko drugi kog treba zaposliti i svi otpuštamo da bi nekako preživjeli? Znači, ozbiljna je kriza, kriza će dugo da traje, mora da se vrši strukturne promjene u privredi, strukturne promjene u društvu, javna potrošnja, znači, i imamo, znači, tu jednostavnu ideju kako te ljude iz javne potrošnje, iz javnih tih svih servisa prebaciti da idu u privredu. Znači, mi imamo samo još jedan podatak, znači 2 miliona otprilike 900 hiljada ljudi imaju osnovnu školu, 2 miliona 600 hiljada ljudi su sa srednjom školom.
To je potpuna katastrofa. Drugo, ja kažem svim ljudima, sad je došlo, znači ja držim, kako da kažem, te treninge i po svetu, znači kao top menadžer. Znači, kriza je došla, sve što ste učili bacite u vodu. Znači, moramo nešto novo primeniti, jer sad više mi, ona znanja koje smo imali više nisu prisutna, moramo sada iz korena da se menjaju. Pričat ćemo naravno i o tome. Ja bi onda o toj suštini promene, da svako shvati da mora sam da se menja, da uči, da bi napravili nešto dobro. Pričat ćemo i o tome, i o konceptima, i o idejama, i o rešenjima, i o nekim prognozama, ali nakon jednog kraćeg predaha. Bez cenzure. Evo nas ponovo u studiju televizije KTV, emisija Bez cenzure. Večeras pričamo o nezaposlenosti i postavljamo pitanje. Ne baš imali kraj nezaposlenosti, pošto eto čuli smo da kraj nezaposlenosti nema, ali imali načina da se stopa nezaposlenosti nekako zaustavi na nekoj normalnijoj cifri. Eto, dragi prijatelji, poštovani gledalci, večeras još jednom napominjem se nama, u studiju su Miroslav Vasin, pokrajinski sekretar za rad i zapošljavanje, Vladimir Srdić, direktor pokrajinske službe za zapošljavanje, Goran Milić, sekretar Veća Saveza samostalnih sindikata Vojvodine i Branko Dragaš, eto neko ko je u poslu već dosta dugo i ko je apsolutno adekvatan sagovornik da priča na temu nezaposlenosti. Malo ćemo naredne trenutke ove emisije posvetiti jednoj problematici o kojoj je bilo reči na jednoj tribini ovde kod nas u Zrenjaninu. Gospodin Vasin je bio jedan od gostiju. Reč je o to kako obrazovanje utiče na tržište rada. Vrlo interesantna tema iz prostog razloga što smo se možda i tada prvi put mnogi od nas susreli sa tom konstatacijom da u samoj strukturi nezaposlenih postoji jedan veliki problem koji se zove obrazovanje. E sad, kako pomiriti i kako nekako dovesti u korelaciju to što se zove nezaposlenost ili stanje na tržištu rada i nešto što se zove obrazovanje? Vi ste apsolutni zagovornik reforme obrazovanja, te vas ja iz tog razloga molim da objasnite o čemu se radi. Ja bih samo želeo da kažem, ako sam malo pre ono moje izlaganje gde sam rekao da nam cilj mora biti održanje postojećeg broja radnih mesta, shvatilo kao možda pesimističko, ne, ja sam uvijek optimista i vi znate da ja izgovaram politiku koja uvijek traži rešenje i pridružujući se u potpunosti analizi koju je malo čas gospodin Dragaš dao, ja bih samo rekao da upravo jedna činjenica koju je on naveo, partnera koga je naveo, to je organizacija WIFI, to je upravo jedna od organizacija koja je i meni, gospodinu Srdiću i nama počinje da bude jedan od strateških partnera, što pokazuje da tražimo rešenje. Da tražimo rešenje, upravo ono što je rečeno maločas, da je obrazovanje, edukacija i znanje osnov za izlazak iz svih ovih problema, to je tačno. I to sam govorio na toj tribini u Zrenjaninu. Mi moramo preći na sistem znanja. Da znanje mora biti osnov za napredak, za izvlačenje iz krize, za sve ono što može biti, što može doneti boljitak. Mi s ovim sistemom obrazovanja to uraditi ne možemo. Ovaj sistem obrazovanja je zastareo, okoštao, izbacuje one kadrove koji nisu potrebni tržištu rada i stvara nam probleme. Znači, šta vredi što smo mi u prethodne 3 godine, kad kažem mi, mislim na segmente koji se bave onom politikom zapošljavanja, otvaranja radnih mesta, ali bez uticaja na privredu. Znači, mi smo oni koji kreiramo programe zapošljavanja, koji kreiramo programe obuka, koji dajemo subvencije i koji zapošljavamo. I mi smo imenom i prezimenom u prethodne 3 godine zaposlili preko 26.000 ljudi na taj način. Ali, ako mi imamo svake godine udar na kraju školske godine, kad nam veliki broj ljudi dođe na evidenciju nacionalne službe, bez ikakve perspektive da uskoro nađu posao, onda se postavlja pitanje ima li kraja toj našoj borbi i koje su efekte ove naše borbe da otvarajući nova radna mesta stalno smanjujemo nezaposlenost. Da bi to eliminisali, mi moramo raditi jednu reformu obrazovanja, ali svi kada govore o reformu obrazovanja misle da treba prilagoditi obrazovni sistem potrebom tržišta rada, to je tačno, ali to je dug proces. Osnovne reforme, i to sam govorio u Zrenjaninu, moraju biti u početku prelazak na sistem doživotnog učenja. Znači, u okvirnu reformu obrazovanja mi moramo jedan evropski princip koji glasi da čovek dok je živ mora učiti, mora pratiti tehnološke inovacije u svom poslu, mora da zna šta se dešava na globalnom svetskom tržištu, moramo uvesti kao zakonodavni propis u naš sistem. Mi danas jednostavno, još uvek, govorit ću figurativno, kada završimo školu,
kad se zaposlimo, onaj ko ima sreće se zaposli, ako je do kraja života disciplinovan i sluša svog gazdu, tako da kažem, on je bezbedan. U razvijenim sistemima koji žele da napreduju, svake godine mora da postoji vreme kad se on obrazuje, kad on uči najnovije dostignuće iz svoje prakse, to je obaveza poslodavca da mu omogući, ali obaveza zaposlenog da to sledi. To je jedan princip. Drugi princip, ne možemo govoriti o tržištu rada, ne možemo govoriti o politici zapošljavanja ako se ona ne bazira na obukama, prekvalifikacijama, dokvalifikacijama i sticanju novih znanja. Austrija, kao jedna od zemalja čiji mi primer sledimo, u ovom momentu ima 120 ustanova koje se isključivo bave obrazovanjem za tržište rada. Bilo da je to prekvalifikacija po zahtevu poslodavca, bilo da je to doživotno učenje, bilo da je to obrazovanje oni koji nemaju stepene stručne spreme s kojim se mogu zaposliti. I to je tačno što je rekao gospodin Dragaš, kako da mi danas pričamo o suštinskom zapošljavanju, kad se nama od 200.000 ljudi u Vojvodini koji su na tržištu, 100.000 ima osnovnu školu ili nema ni osnovnu školu. Gde da ih zaposlite? Vi ste spomenuli New Deal. Mi radimo povremeno, ovaj godin ćemo raditi javne radove. Radit ćemo javne radove kao jednu antikriznu meru koja može na kratkoročan rok da zaposli određen broj ljudi, da im da hleb u ruke, a da u isto vreme društvo ima neku korist od toga. Ali to nije dugoročno rešenje. Dugoročno rešenje je da mi tim ljudima damo hleb u ruke tako što ćemo ih obrazovati, prekvalifikovati, dokvalifikovati, ubaciti ih u sistem obuka, pa kad on, i da taj javni rad ima i tu funkciju. Naučiti da loveri. Naučiti ga, tako je, kroz javni rad da on nešto nauči. Ako mi angažujemo ove godine, to hoćemo u Vojvodini, garantu domaćice. Znači, ljude koji će biti obučeni da starim, bolestnim ljudima pružaju uslugu, nažalost starimo užasno, mi smo među 10 najstarijih zemalja u svetu, onda treba omogućiti to da on kasnije to radi kao svoje zanimanje. Naučite ga kroz javne radove da on to radi, on posle može da u Beogradu, Novi Sad, u gradove da ima da mnogo tih ljudi i daje uslugu. To je suština. Znači, moramo preći na sistem znanja. Moramo otvarati edukativne centre. Meni je zaista zadovoljstvo, mi ćemo otvoriti u martu mesecu prvi edukativni centar za obuku nezaposlenih lica u Srbiji. Biće u Novom Sadu, po principima koje važe u austrijskim edukativnim centrima. Taj projekat i finansira Austrijska agencija za razvoj i mi ćemo konačno moći da kažemo da polako prelazimo na taj sistem. Prema tome, reforma obrazovanja, dugoročan proces, treba ući apsolutno u reformu školstva, a to podrazumeva i preobuku kadrova i gomilu pitanja za koje treba godine, ali brzo možemo uraditi da u sistem zemlje ubacimo sistem doživotnog učenja i da ubacimo edukacije, prekvalifikacije, dokvalifikacije kao osnovni sistem zapošljavanja kroz znanje. Kroz znanje, znači. A kako a najjednostavnije objasniti jednom prosečnom građaninu Srbije šta je to doživotno učenje? Doživotno učenje znači najjednostavnije. Moraš ceo život da učiš. Ne možeš kad jednom završiš za bravara u Srbiji, u srednjoj školi, da smatraš da do kraja života možeš da budeš onaj primitivni bravar koji radi s ovim metodima i da misliš da si obezbeđen. I to je danas jedan apsolutno tržište rada. Kaže se vrlo često ne postoji potreba za određeni posao. Postoji. Ja ću vam sad nabrojati 10 poslova za kojima postoji potreba, a mi nemamo kadrova. Postoji potreba i za bravarima, velika potreba, ali ne za onim klasičnim bravarima, nego za onim bravarima koji savladaju visoke tehnologije. A da bi on savladao visoke tehnologije, moramo omogućiti da on ima tu obuku. Tu obuku će on raditi u ovom centru koji će mi otvoriti. Pa ćemo onda moći da kažemo, znači da, mi imamo bravare, mi imamo radnike na CNC mašinama koji mogu da odgovore visokim zahtevima poslodavaca. Jer bez obzira što mi govorimo danas da u Srbiji nema stranih investicija, Srbija je postala regionalni lider ove godine proći stranih investicija. Vojvodina ima 45% od svih investicija stranih na teritoriju Republike Srbije i ja znam koliko nam strani poslodavci postavljaju zahteve za stručnom radnom snagom, obučenom radnom snagom, vrhunskom radnom snagom. A mi ne možemo da to pružimo, mi kažemo 200.000 nezaposlenih, a on kaže daj mi pet radnika na CNC mašinama, mi kažemo nemamo. Zašto nemamo? Zbog toga što u sistemu obrazovanja nemamo obuke za ta zanimanja koje traže poslodavci. Prema tome, obuka podrazumeva reformu obrazovanja, uvođenje sistema doživotnog učenja i prelazak na sistem znanja, prekvalifikacija do kvalifikacija po evropskim modelima. Samo tako ćemo odlučujuće uticati na tržište rada kroz sistem reformu obrazovanja. I to je jedna od, možemo slobodno reći, najaktuelnijih mera koje trenutno zagovara pokrajinski sekretarijat za rad i zapošljavanje. Mi smo posle dve godine, recimo, imali jednu dobru činjenicu da je Novosadski univerzitet tražio od sekretarijata i od službe za zapošljavanje spisak zanimanja koja su deficitarna i suficitarna. I evo, već posle dve godine mi imamo činjenicu da je ove godine više upisano u Novom Sadu na tehničke fakultete nego na društvene. Baš zbog toga što se pokazalo da za njima postoji veća potreba u ovom momentu.
I upravo pitanje za gospodina Srdića kao direktora pokrajinske službe za zapošljavanje. Malo da pričamo o tome kakva je struktura nezaposlenih, kakav je profil jednog nezaposlenog, recimo građanina Vojvodine, ajde, pošto je reč o pokrajinskoj službi za zapošljavanje, mada vi možete pričati da i o tome kako je na osnovu podataka iz nacionalne službe za zapošljavanje. Dakle, iz koje to privredne grane dolazi najveći broj nezaposlenih? Kakva je struktura nezaposlenih po tome koji stepen stručne spreme imaju, koju školu imaju završenu? Koliko se čeka na posao i sa kojim se još problemima susreće oni kojim se javi i kažu, eto, ostali smo bez posla? Struktura nezaposlenih na evidenciji nacionalne službe je stvarno nepovoljna. Tu ne možemo da budemo zadovoljni. Jer... Muškarci ili žene koji je nepovoljnijem položaju? Pa, gledajte, otprilike uvek sličan je procenat. Recimo da 51, 52, 53% je žena u odnosu na muškarci u bilo kojoj kategoriji. Verujte, barem ono što je na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Sa sedmim stepenom obrazovanja na evidenciji imamo nekde oko 6-7% ljudi. Sa višem i sa srednjim nivom obrazovanja, to je negde oko 20-30%. Ne bi izlazio stvarno sa egzaktnim, tačnim, apsolutnim brojima i sa procentima, ali nažalost, niže obrazovanih je najveći deo. To je preko 50% na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. I to je stvarno veliki problem. Veliki problem je takve ljude zaposliti. Jedino rešenje, definitivno jedino rešenje, jeste promena sistema edukacija i u našoj zemlji. Suštinski treba najzad da se usvoji zakon o obrazovanju odraslih. To nikako da usvojimo taj zakon kako bi se definisalo ko je taj, ko je organizacije koje mogu da sprovode onaj deo neformalnog obrazovanja koji je izuzetno bitan za zapošljavanje u bilo gde u svetu. Pa i ovde u Srbiji. Zakon o obrazovanju odraslih treba i definiše više projekata kao što je edukativni centar i da podpomogne suštinski više projekata kao što je edukativni centar autonomne pokrajine Vojvodine. Da podrži projekte koje se sprovode već u Srbiji, a prošle godine su, opet se vraćam malo na Austriju, austrijske građevinske firme zajedno sa privatnim sektorom u Srbiji osnovali građevinsku akademiju. Šta je građevinska akademija? Svako ko prođe građevinsku akademiju u koja je momentalno u Beogradu, negde na lokaciji od Beograda prema Zemunu, dobit će posao od partnera austrijskih građevinaca koji učestvuje u tom projektu. Radit će ili u Alpini ili u Poru na teritoriji Srbije ili kod podizvođača ili negde u zemljama Evropske unije. To je nešto što treba suštinski kišobranski da i taj zakon definiše. Ali sada bi ja više da pomenem šta je to što nacionalna služba radi kada je u pitanju onaj deo tražioca posla koji su na evidenciji, a koji nemaju zadovoljavajuću kvalifikaciju da bi našli posao. Ja moram da priznam da je stručni deo nacionalne službe, gde mislim prvenstveno na direktore sektora i na top management, to odavno prepoznao. Naša dva, čini mi se, jako bitna programa, obuke za tržište rada i obuke za poznatog poslodavca, upravo jesu alat koji pokušava da reši to. Pojavi se novi poslodavac, ne postoji obrazovni profil nekog na evidenciji nezaposlenih, ono što je direktna potreba poslodavca. Mi finansiramo takve obuke, finansiramo da kažem, opšte obrazovanje, pomenjali smo bravara, ali novi poslodavac hoće da zaposli bravara, ali taj bravar treba da radi i recimo na CNC glodalici. Mi smo spremni da obuku platimo do 150.000 dinara za tog poslodavca, da osobu koja naravno jeste sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje privede poslu. To je program koji sprovodimo već 3-4 godine unazad, međutim poslodavci ga ne prepoznaju toliko dobro kao neke popularnije programe, kao programe subvencija za nova radna mesta. Imamo drugi program koji pokušava da reguliše taj nesrazmeran i nedovoljno dobar odnos
onoga što imamo na evidenciji nacionalne službe i onoga što je realna potreba poslodavaca, to je obuka za tržište rada. Svake godine radimo evaluaciju deficitarnih radnih mesta od srednjeg obrazovanja do visokog obrazovanja i finansiramo obuke za tržište rada, što podrazumeva da recimo u Kikindi dođemo do informacije da nam treba 10 ili 20 šivača, što nije slučaj za Sombor. U Somboru nam treba 10 zavarivača. U Kikindi otvaramo javni poziv i najbolji provider, najbolji konsultant, najbolja edukativna kuća, institucija, privatna ili društvena, dobija posao da obuči tih 10 ili 20 krojača, zavarivača, čega god. Pokušavamo da utičemo na to. Ali ja moram da još jedan dobar primer napomenem, primer dobre prakse u jednoj maloj opštini u Vojvodini, gde je praktično privatni sektor počeo da komunicira sa srednjom školom i rešio svoj problem. Opština Ada. Poznato je da u opštini Ada najviše ima pletača i šivača i imamo dobar deo metalske industrije tamo, srednjih privatnih preduzeća. Ljudi da bi opstali na tržištu, da bi mogli da izvoze svoj proizvod na tržište Evropske unije, morali su da se modernizuju. Da bi se modernizovali, morali su da ulažu u nove mašine, ali nažalost, srednja tehnička škola u Adi nije edukovala kadrove zadovoljavajućeg kapaciteta koji mogu odmah da krenu na posao. 3-4 privatnika su krenuli u komunikaciju sa direktorkom škole i našli su rešenje. Počeli su praksu u zadnjoj godini u tehničkoj školi u Adi, deca iz tehničke škole su praksu završavali kod tih privatnika i odmah posle škole su počeli da rade u tim istim firmama. Da ne specificiram previše. To je primer dobre prakse, to ste rekli, mada konstatujemo da u principu takvih priča ima zaista malo u medijima. Kogod prati, to kaže uglavnom da, eto, nije baš ono, adekvatan i zadovoljavajući odziv. Međutim, sad postavlja se pitanje kada pričamo o službi za zapošljavanje. Kako uopšte postići mlade ljude da dođu, kada ostanu bez posla, da dođu i da se prijave? Šta znači za njih, pošto gro mladih ljudi jednostavno smatra da je potpuno bespotrebno da odu na nacionalnu u službu za zapošljavanje, da se prijave kada ostanu bez posla ili da se prijave kao aktivni tražioci posla? Dakle, kako njih postići? Šta, kako recimo, evo, na primjer, KTV televizija kao medij može da utiče da se razvije ta svest kod mladih ljudi? Ljudi, treba da idete tamo, da se prijavite zbog toga što vam služba za zapošljavanje nudi to, to, to i to. Čak i poslodavce na neki način da pozovemo da se jave, jer Nacionalna služba za zapošljavanje podsticajne mere nudi i poslodavce. Tako, ajde što kraće da probam da dam odgovor na to pitanje, da ostavim drugim sagovornicima vremena. Pokušavamo stvarno da imamo odgovor na svaku moguću situaciju, ali na ovu imamo. Već 3-4 godine sprovodimo programe i mere aktivne politike zapošljavanja koje korespondiraju isključivo sa mlađim od 30 godina. I moram da kažem, Miroslav je prisutan, ideja je krenula praktično iz Sekretarijata za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova. Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja je prihvatilo tu ideju i stvorio se program Prva šansa, koja se odnosi samo na mlađe od 30 godina bez radnog iskustva. Za godinu dana uveli smo i novi program stručne prakse, koje opet priča samo sa mlađima od 30 godina. Ali, da bi postakli njih, vi morate da postaknete i poslodavca potencijalnog. E, ako napravimo dobru kopču, rezultate će biti. Bilo je jako mnogo nepoverljivih kada smo taj program prvi put krenuli 2009. da sprovodimo, zato što je bio jako prijemčiv za poslodavca, podrazumevao je da može da dobije subvenciju koja podrazumeva 12 bruto plata za jednog mladog čoveka, a da posle toga nema obavezu da ga zadrži u nekoj formi radnog odnosa. Međutim, rezultat te mere, kada se završio proces od godinu dana, je bio da je 48% zaposlenih 2009. godine kroz program Prva šansa ostalo u tim istim firmama i dobili ugovor o radu, da li na određeno, da li na neodređeno vreme, ali prosto su ih zadržali. A ovih ostalih 52% sada
posle tih godinu dana, bar su imali da kada pokušavaju da konkurišu za posao, da sami nađu posao, imaju radno iskustvo od godinu dana, što je dosta bitan faktor u svim javnim pozivima i svim konkursima za posao. Gospodine Miliću, kada pričamo o aktivnostima sindikata i kada nekako povežemo tu priču sa ovom osetljivom problematikom, kakva je nezaposlenost, kakvo mišljenje preovladava među sindikalcima, da li postoji ta neka strah, bojazan od tog prognoziranog rasta broja nezaposlenih, ili pak postoji neka vrsta dijaloga sa relevantnim državnim institucijama, vi pretpostavljam raspolažete sa nekim rešenjima, uslovno rečeno. Da li postoji dijalog i kako vi saopštavate državnim ustavima? Evo, mi predlažemo to, to, to i to i smatramo da bi to bilo dobro. Pa naravno, to jeste negde posao sindikata, da u smislu jednog od socijalnih partnera, od nivoa države do nivoa svake lokalne samouprave, aktivno učestvuje u rešavanju pa i takvih problema. Opšti primjer za to negde u Srbiji već nekoliko godina unazad je pokušaj oformljenja tih socijalno-ekonomskih saveta i saveta za zapošljavanje. I bilo je sredina u Vojvodini naročito gde Nacionalna služba za zapošljavanje, sekretarijat pokrajinski i sindikat su zajedno pokušali da sa određenim sredstvima koja su od lokalnih samouprava i Vojvodine utrošena na otvaranje novih radnih mesta. Javnost, imam odjeke, znači, razne, da budem apsolutno iskreni i otvoreni. Negde je to dalo efekta, kako kaže gospodin iz nacionalne službe, ali negde i nije. Negde je ispalo da su mi dali poslodavcu određena sredstva da uzme radnika na to vreme dok ima sredstava, on je svoju obavezu prema društvu ispunio u smislu držao je zaposleno godinu ili dve i posle ga ponovo vratio na službu za zapošljavanje. Možda je negde rešenje i u ovom samozapošljavanju. Ja sam pročitao negde podatak da je za 2012. određeno 160.000 dinara. Bilo je 2011. i u Vojvodini smo 1000 programa sproveli u Vojvodini. Da. Ali negde, 160.000. Ali negde realno gledajući, ako gledamo poslodavci i ovu politiku vlade da se od 3, 5 pa i 10.000 evra po radnom mestu daju za zapošljavanje određenim subjektima, a uzem u obzir sad tih 160.000, ne pocenjujući ih naravno, negde mislim da mlad čovek ipak, da ipak to nisu dovoljna sredstva da bi on negde mogao sam da počne da radi, da uhlebi sebe i eventualno u sebe da polako počne da se širi i prima zaposlene. Ja bih samo još sa par rečenica hteo naravno da kažem da ovo što je rekao gospodin Vasin u smislu rađenja na sebi, doživotnog učenja i tako dalje, da se mi slažemo, je to prosto činjenica. Možemo mi tu da kažemo da je to dobro ili da nije dobro, ali to je de facto nešto što je tako i ne može biti drugačije. Ali imamo jednu postavku koja možda po meni bi trebala da bude prva. Mislim da je mnogo vremena prošlo pričajući o tome. Jedna ozbiljna strategija razvoja od države preko svake lokalne samouprave, gde bi upravo školstvo imalo, bilo bitan faktor. Šta ćemo mi uraditi ako u jednoj maloj sredini od 15 ili već 18-20 hiljada građana, gde je nekad bila neka fabrika, da li je u pitanju građevina, da li je u pitanju metal, koji su nažalost negde, ili poljoprivreda, ili već nešto što više nema. A mi svake godine izbacujemo generaciju, da li je to 30 ili 60 novih mladih ljudi koji su negde metalci, a nemaju više prostora i šanse da se zaposle u tome. I onda idemo faktički neko ko je svršen srednjoškolac, sad je u poziciji da ide na prekvalifikaciju, da država troši sredstva i tako dalje. Jeste to sport proces, verovatno skup, ali mislim da se to počelo raditi na tome ozbiljno pre 5, 6, 7 godina i da to, na tome radimo još 5, da bi to do sad već dalo nekakve efekte. Ono što na kraju na tu temu želim da kažem, da moramo da radimo na tom socijalnom dijalogu. Mislim da je to negde osnova svega. Pričat ćemo o tome i šta je socijalni dijalog i kakve rezultate do sada dao socijalni dijalog, ali ćemo napraviti najprej jednu kraću pauzu.
bez cenzure. U žiži našeg interesovanja večeras je tema nezaposlenosti. Ima li kraj nezaposlenosti u Srbiji? Eto, tražimo odgovor na to pitanje, ali na mnoga druga odgovori se naziru i nadamo se da ćemo do kraja emisije naći neko kompromisno rešenje. Ono što je vrlo interesantno, to je, svako od nas je ponekad postavio sebi pitanje kada se susretne sa temom nezaposlenosti. Dobro, kako su to neke druge zemlje? Kako su one rešile problem nezaposlenosti? Gospodine Dragaš, vi raspolažete podacima o tome kakva je situacija, kakva je stanje kada govorimo o nezaposlenosti u zemljama u našem neposrednom okruženju, pa i mnogo šire. Šta kažu vaše kolege iz vaše branše, kako je to na nekim drugim zemljama, kako se rešava taj problem? Da kažem, znači, kriza je učinila svoje, tako da je ogroman problem od 2007. 2008. pa na ovamo. Španija dostigla, znači, svi podaci se uglavnom falsifikuju, to su enormne razmere nezaposlenosti. Amerika ima 20 miliona ljudi nezaposleno, to je sad izašlo pre nekih 3-4 dana po procenama američkih ekonomista. Španska nezaposlenost dostiže skoro 30%, Grčka da ne pričamo i tako dalje. Znači, ja bi išao na to da damo rešenje. Znači, kao poslovan čovek, nemoj da mi dolaziš sa problemima, daj mi rešenje. Moje tri sagovornika mogu biti najpametniji, najvredniji i najpošteniji, ali oni ne mogu da reše problem. Zašto? Zato što je problem prevazilazi njih. Ne može služba za zapošljavanje toliko ljudi da zapošljava koliko jedan privredni sistem kad ide u pogrešnom može da izbacuje ljudi koji su viša, koji su nezaposleni. Ja bih tu teo da dam određene smernice. Znači, recimo, vi imate nekih 130 ili 150 agencija koji su prošle godine pojeli 830 miliona evra. Sa 830 miliona evra po jednom radnom mestu mi ste mogli da zaposlite negde 207 hiljada ljudi. Znači, ja govorim kao čovjek koji upošljava ljude. Znači, problem nas poslodavaca, ljudi sa tržišta što dolaze, što je jedno, znači, nisu ti mladi ljudi krivi što dolaze, znači, i nije, da odmah kažem, nije samo naš sistem. Meni su 250 mladi ljudi za management su došli sa Harvarda, sa engleskih škola poslovnih i tako dalje, međutim, oni operativno znanje nisu imali. Ono što je ova organizacija koju sam ja doveo u Srbiju, WIFI, znači, što ima taj dualni sistem obrazovanja kao što je u Austriji prisutno, znači da je nekih 25 do 30% je teorija, a da 70% mora da bude praksa. Znači, dođu ljudi, ne znaju najobičnije pismo da sastave. Znači, sa tom decom se ne radi. Nama su potrebni sada, pošto je kriza, novo doba je došlo. Mi moramo hitno, po nekom mom proračunu, 4 miliona ljudi u Srbiji mora da ide na prekvalifikacije. Na prekvalifikacije, znači, učenje stalno. Znači, ja učim od mladog kolege iz Indije koje sam upoznao pre 5 dana, pa vidim nešto što on drugačije radi. Učite od deteta vašega u porodici, učite od komšije, znači, non stop mora da učite. Onaj ko nije spreman na to, zato ako ova emisija ima neki edukativan karakter za ljude koji sede, čekam da me neko zaposli. Prijatelju, to vreme je prošlo. Možda čekaš da vredi 50 godina. Moraš nešto da učiniš za sebe. Evo, ja ti pitam, jel pušiš? Pušiš. Pa što pušiš? Jel piješ pivo? Pa nemoj da piješ pivo, uštedi, pa idi nešto, nauči nešto da radiš. Vidi šta je, pogotovo danas je globalna ekonomija. Znači, možete danas da sedite na Fruškoj gori i da radite poslove, ako imate kliker u glavi, da radite poslove za kompanije po svetu. Ako znate da radite. Znači, mora da se umrežite. Mora da poznajete te veštine. Tako da mi moramo da, znači, sa jedne strane mora to da to bude pokretanje privrede koje će dovesti do toga da ovaj pritisak na službu. Znači, mi pritiskamo službu za zapošljavanje da ona reši problem, oni koji ne, i sindikat, da oni reše problem, tamo gde je problem, oni ne mogu da reše. Ne mogu da se, pod nijagarenim vodopadima ne može da se tuširate. Iz prostog razloga, zato što je koncept pogrešan. Kod promene koncepta, znači, sa velikim uštedama u budžetu, na strani rashoda, otvorit će se prostor, znači otvorit će se prostor za finansiranje otvaranja novih radnih mesta. U kojim granama? U oblasti agrara, 800 hiljada hektara zemlje je neobrađeno, u oblasti energetike, znači u oblasti zdravstvenog zdravstva, kompletno, u oblasti reindustrializacije, znači na jedan potpuno drugačiji način, reeksportnih poslova, finansija i tako dalje. Znači, nama je potrebno da imamo jedan novi koncept u kome će se ljudi zaposliti i ja garantujem da mi možemo da postignemo, da smanjimo, znači Srbija ima sve resurse za ubrzani privredni razvoj. Izlazak iz ovog stanja je ubrzani privredni razvoj. Tada će
moguće i šta treba obezbediti. Znači, ja sam recimo kao poslodavac, meni je mnogo bliži danski princip. Znači, Danci imaju ovakav princip. Znači, zašto poslodavci, em nema posla, em svi tonemo. Tone tržište, tone, i onda sad ljudi otpuštaju. Pa normalno, kad ne može da on opstane, mora da otpušta radnu snagu. Ali ja sam za princip sledeći. Znači, da država omogući, znači, poslodavci moraju da imaju slobodu. Znači, prvo, kompanija, preduzeće, nije socijalna ustanova. Znači, poslodavac mora da ima mogućnost da otpusti i primi kad god on hoće, u jednoj sekundi. Ali država vrši tu sada socijalnu ulogu. Znači, vi ste primili, nezadovoljni ste, posle 3 dana, 5 dana otpuštate ga, on istog trenutka kad dobije u knjižici da je otpušten, ide na, prijavljuje se i čeka svoju šansu na drugom mestu. Zašto? Da bi ovi poslodavci dobili, znači, to je sada velika fluktuacija radne snage. Znači, i danski model je takav, da on štiti radnika, da poslodavac može radnika da primi i otpusti kad on hoće, a da on radnika dostane tog sekunda bez posla, ide na socijalni program koji im omogućava prekvalifikacije, sve ovo što su kolege rekli. Znači, ja sam mišljenja da mi moramo sigurno u narednih 10 godina izvršiti kompletnu prekvalifikaciju radne snage za nova, to je najkasniji rok, što pre to bolje. Znači, prostor se otvorio, kriza će dugo da traje i sada poruka vašem gledalištu, mladim ljudima, nemoj da sediš kod kuće i čekaš da baka primi penziju. Nemoj da će, evo, javi se nama, da imamo šta znaš da radi. I mi kaže, pošto sam ja imao po 1000 nešto zaposleni, sve to lepo diploma, sve to okej. Okay. Šta ti znaš konkretno da radiš? Šta ti znaš konkretno da radiš? Ja znam to i to. Okej, okay. Evo ti tržište, evo, da vidimo šta ćeš da radiš. Imate nove modele ekonomije. Svi radimo na procenat. Nema više plate. Da vidimo ko će da napravi, i to može da bude jedno od rešenja socijalnog dijaloga između vlade, poslodavaca i sindikata. To je Japan uradio tamo 50. godina. Da svi izađemo iz krize na taj način, ok, svi ćemo da se žrtvujemo, a će i radnici da znaju da ako svima krene, da će i oni imati od tih prihoda koji se budu ostvarili. Ja duboko, poznavajući mentalitet našeg naroda, verujem da bi sa jednim poštenim, otvorenim i čistim računom narod to prihvatio. Jer jednostavno stvara se atmosfera u društvu. Znači, ja ću sada malo drugačije govoriti od kolega, jer su oni direktno u struci i mnogo im je teško. Zato što se svi, i sad će doći 300, 400, 500 hiljada ljudi, evo, rekao 200 hiljada, sad će 200 hiljada doći kod njih, kako oni to da reše? Prvo, nemaju sredstva. Drugo, u potpunom pogrešnom konceptu se to radi. Ali, za ljude koji ovo slušaju, znači, morate da se usmeravate, da učite, radite na sebi i da rešavate, da se povezujemo. Investicije, znači, postoje ljudi u svetu, kompanije u svetu, države, evo, Kina ima 3400 milijardi dolara viškova, novca, ne zna šta će sa novcem. Arapski svet ne zna šta će sa novcem. A mi imamo 800 hiljada hektara neobrađene zemlje, a pšenica treba Kini za pokretanje proizvodnje. Znači, mi možemo, investicije postoje, ali vi morate da stvorite taj ambijent, da stvorite ovde radnu snagu koju ćete da imate, da omogućite tim ljudima da jednostavno u novom privrednom ciklusu sa velikim stopama privrednog razvoja oni pronađu sebe. E, za to mora da se menja ekonomska politika. I onda će kroz zapošljavanje se rešati u velikoj fluktuaciji radne snage, primenjujući ovaj danski model. Znači, socijalna zaštita onoga koji ostaje bez posla od strane države, a u preduzećima nema milosti. Preduzeće je izloženo tržištu i on, šta je uradio, znači, ovaj Steve Jobs kada je iPhone sad napravio? On je rekao sad Obami. A predsjedniče, kaže onda, zašto to niste radili u Americi? Pa znate, kaže, ja sam došao u Ameriku, ja sam rekao, za koje vreme ćete mi vi staviti na iPhone stakleni onaj deo ekrana? Oni su rekli, pa znate, istraživanje 6 meseci do analiza, 6, oko 3 godine. Ja sam otišao u Kinu, oni su odmah angažovali 20.000 inženjera i 250.000 ljudi koji će da radi na tome, i ja sam to dobio odmah za 3 meseca. Prema tome, uslovi svetskog tržišta su nemilosrdni i mi ne smemo dozvoliti da kompanija bude socijalna ustanova, a sa poreskom politikom, sa politikom socijalnom, mi omogućavamo ljudi. Znači, ako ti omogućimo kroz razne vrste od poreza, ekstra dobiti, oporezivanja luksuza i tako dalje, da se finansira edukacije. Pa čekajte, ako mi vas zovemo da dođete da vas učimo veštinama, da bi što pre našli posao,
Jer u modernom svetu morate da menjate 5, 6, 7 puta kompanije, da idete da, evo meni je četvrti put iz nule dižem sistem u 53. godini. To je život. Tako se ponašate, znači idete kako se tržište, prilagođavate se tržištu. Dakle, ako ti ljudi koji nas večera slušaju, čekaju da neko drugi za njih to uradi, onda je to potpuna katastrofa. Mi, ja njima sada savjetujem, gospodo, ne čekajte nikoga, idite, učite, otimajte znanje, otimajte veštine. Meni asistent jedan došao i kaže, znate što je gospodine Dragoš, jel mogu ja da radim samo sa vama, ne treba mi ništa, samo da budem tu i da gledam kako se radi. E to su ljudi koji će brzo naći posao za sebe. Gospodine Vasin, kada pričamo o ovome, o čemu je gospodin Dragoš onako vrlo, onako da kažemo, analitički progovorio, ovde se pojavljuje još jedan problem, a to je preti nam ekspanzija sive ekonomije i rada na crno, ako se nastavi ovakav trend u porastu stope nezaposlenosti? Stopa nezaposlenosti, znači, se sada danas popularno koristi za razne vrste dokazivanja. Znači, i vi koriste stopu, nije stopa nezaposlenosti ono što je suštinski problem u ovom društvu. I nije stopa nezaposlenosti ono što iskazuje nezaposlenost. Znači, postoji i takozvana funkcionalna zaposlenost. Funkcionalna nezaposlenost. Znači, suština je u tome koliko ljudi u ovoj zemlji želi da se zaposli, a nalazi se nezaposleno. Suština odgovora je u tome što je govorio malo čas upravo gospodin Dragoš. Ja se potpuno slažem. I mi pokušavamo upravo kroz ovaj prihvatanje austrijskog modela, otvaranje centara, da pošaljemo poruku mladim ljudima. Nemojte biti prvo u statusu da niste na evidenciji, jer time pokazujete nezainteresovanost. Prijavite se na evidenciju, koristite ono što vam nudimo. A nudimo vam da to vreme koliko provodite na evidenciji potrošite korisno. Da naučite neki strani jezik, da savladate neku prekvalifikaciju, dobijete još neko zanimanje u džep, da lakše budete zapošljivi. To je suština. Znači, stopa nezaposlenosti, broj nezaposlenosti je relativan pojam. Nije bitno koliki je on, nego je bitno koliko mi imamo zainteresovanost tih lica koje se nalaze u toj stopi, u tom broju, da reše svoj problem. Mi danas tu zainteresovanost nemamo, mi to moramo da priznamo. Upravo ta zona sive ekonomije, vraćam se na vaše pitanje, je nešto što jako mnogo zamagljuje celu priču o nezaposlenosti. Znači, mi pričamo o broju nezaposlenih, a ogroman broj tih ljudi se nalazi u zoni sive ekonomije, on je zaposlen po nekim drugim kriterijima. Jer ponekad je sistem, šta znači kriterijum nezaposlenosti? Nemaš posao i imaš egzistencijalni problem. A mi danas imamo gomile ljudi u Srbiji koje nemaju posao, a nemaju ni egzistencijalni problem zbog toga što rade na crno. Masiva ekonomija se... Tako je. Moje mišljenje, ako možemo da vodimo brže dijaloge, mislim da će i gledalcima biti interesantnije, moje mišljenje je da se siva ekonomija rešava smanjivanjem poreza. Smanjite, ja gledam sve što rade Hrvati i nova vlada, to je potpuno sve pogrešno. Znači, smanjuj poreze, reži troškove države tamo gde nema potrebe da se prave troškovi, znači smanjivanjem poreza, znači oslobađate preduzetnika da on upravlja svojim novcem i onda će sve ući u legalne tokove. Ima čak ona, znači kriva, pošto sam ja završio ekonomsku teoriju, Laferova kriva, znači u kojoj govori, mali porez i svi plaćaju porez. Znači, jedan od predloga, ljudi koji se bave direktnom proizvodnjom trebali da plaćaju poreze i doprinose umesto 73% 25%, recimo, 25%. Ja vam potpisujem sada, napravite analizu da će svi reći odmah plaćamo 25%, neću da rizikujem zbog 25% za poreze i doprinose na plate. Ljudi koji se bave trgovinom neka plaćaju 35%. I ljudi koji se bave financijama neka plaćaju 45-50%. Ali će sa stanovišta rashodi drastično državni moraju da se smanjuju. Dao sam primjer agencija i tako dalje. Znači, mali porezi omogućavaju preduzetnik, znači rešavaju problem na crno, jer neće preduzetnik da rizikuje da zapošljava nekog zbog nekog malog iznosa. Još jedan problem tu postoji, dotakli smo ga se do duše na kratko, a to je cifra od gotovo pola miliona ljudi koji rade u javnom sektoru. Više od pola miliona. Više, 560 hiljada ljudi, vi ste spomenuli tu cifru. Kažu, rade malo, a dobijaju, zarađuju mnogo. Čekajte, imamo... Kako taj problem reši? 32 hiljade ljudi imamo koji obslužuju vladu, pokrajinsku, ovi administracija. Sa jednom jakom kompjuterizacijom tu vam ne treba više od 500-600 ljudi. Imate 2200 ljudi u Narodnoj banci. Sa
jednom jakom kompjuterizacijom ne trebam više od 100 ljudi u Narodnoj banci. Ali šta radite sa onim? Pa, gledajte, vi prvo stavljate efikasan sistem, znači govorimo za stanje sistema, da li je Narodna banka, da li je država, da li je kompanija, da bude efikasan. Jer birokratija rađa birokratiju. To je poznato i to ne treba da ponavljamo. Znači, sad te ljude, sad kaže, a šta će ti? Ne, ti ljudi neće ostati na ulici. Ti ljudi sada idu po ovome što gospoda rade, idu po programima za prekvalifikaciju. Ako on kaže, ja neću da se prekvalifikujem, pa prijatelju, laku noć, doviđenja, šta možemo mi da ti pomognemo? Znači, ti nećeš da odeš da učiš, da naučiš nešto, pa nema više tog struga o kome ti pričaš, pa nema više te glodalice o kojoj ti, nešto novo, moraš nešto da radiš na sebi. Ako ti nećeš da radiš na sebi, i što je vrlo važno, u celom društvenom ambijentu, promenom društvene klime, znači da ne budu silikonske pevaljke glavne i ostale, znači kada budu večernje emisije počinjale sa kako ćemo se zaposliti, lečiti, obrazovati i tako dalje, onda će mladi shvatati da su neke nove vrednosti na delu i da morat će da rade na svom obrazovanju. Dakle, ti ljudi koji su ostaju kao viškovi, u trenutno, koji moraju da idu na tržište rada, moraju da krenu da uče. To je jednostavno. Nema to strah od učenja. Nego, znači, svi mi učimo, malo pre smo o tome rekli. Znači, ali prilagođavate se tržištu za ono što treba da se uradi. Recimo, naša grupacija za medicinu. Vi sad imate nedostatak ljudi koji su, recimo, anesteziolog. Zato što su traženi su, idu po svetu i tako da. I sad on sedi u Beogradu, neće da ode u Horgoš i neće da ode u Kuršumliju. Mi ne možemo da ti pomognemo da te zaposlimo da budeš u Beogradu. Znači, tržište radne snage sa ovim edukacijama će omogućiti bržu fluktuaciju te radne snage i država će vrlo brzo, znači, moći da rešava se svih oni koji neće da se zaposle ili jednostavno imaju neke druge izvore prihoda. A samo se vratimo na rad na crno koje ste postavili pitanje. Ja se slažem, znači, da jedna teorija govori da smanjenje poreza rešava problem rada na crno. Volio bi da je to jedini način. Postoji druga teorija koja kaže onaj poslodavac koji ne plaća porez neće platiti kad budu mali. Ali ja se nadam da je gospodin Dragaš u pravu i volio bi taj eksperiment da mi pamtimo neko vreme stare Jugoslavije, čini mi se, ja sam nešto stariji od vas, ali pamtimo obojica, znači bio je taj model vrlo često, kao što bi model recimo da novo osnovana preduzetnička firma je oslobođena plaćanja poreza prve tri godine, pa se to pokazalo kao sjajan model. Pa se ja pitam zašto ga ne primenjujemo. Tako. To je najbolji podsticaj novom preduzetniku, naravno, da ga oslobodite tri godine plaćanja poreza. Prve godine potpuno, druge godine 70%, recimo treće godine 50%. To je najbolji model i pitam se zašto ga ne primenjujemo. Ali kažem, ja imam još neke predloge i mi smo kao sekretarijat izašli sa tim predlogom. Smatram da zona sivne ekonomije se može rešavati podsticajima savjesnim poslodavcima. Znači, ne možemo mi danas, gde postoji podsticaj, šta ima onaj poslodavac od toga što danas plaća savjesno poreze? Ima to da svake tri godine država poveže staž kod onih nesavjesnih poslodavaca, štiteći upravo socijalni interes radnika i uvijek je oštećen onaj savjesni poslodavac. On mora imati podsticaj, on mora znati da ako plaća poreze, doprinose, posluje u zoni legalne privrede, imaće prednost u svim podsticajnim merama ili mora se naći čitav niz podsticajnih mera gde će on osjetiti da ga država ceni zbog toga što je on savjesni poslodavac. Pa u kombinaciji sa ovom merom, recimo, koja bi poresku politiku dovela u sklad sa mogućnostima poslodavaca, pa sa jednom novom merom mi smo predlagali alternative, znači. Znači, ajde, deši se, uhvati inspekcija, konstatuje rad na crno negde. Ne mojemo odme ići na milionske kazne. Te milionske kazne, mi imamo evidenciju od pre tri godine, su u Vojvodini, kad se prešlo na te kazne, od petoro poslodavaca, govorimo o ovim malim preduzećima, čak ne o srednjim, ni o velikim, o malim, o poslodavcima koji zapošljavaju recimo do 10 radnika, milionska kazna je gasila tog poslodavca i onda i taj broj ljudi koji je radio legalno ostao bez posla. I onda sam rekao, ajde ponudimo alternativu, u redu, evo, pogrešio si, svakom se može desiti da pogreši. Ispravit ćemo tu grešku tako što ćeš uplatiti ili za prethodnih 6 meseci ili za neki period koji se dogovorimo, poreza i doprinose, kompenzovati tom čoveku penzijski staž i staž osiguranja, ti ćeš biti oslobođen kazne i nadam se da će to biti dobra pouka da u buduće radiš na vreme. Znači, ajde da alternativ umjesto kazne uradi nešto za te zaposlene. Isto tako, ponudimo mu neku stimulaciju, to sam već rekao. Isto tako, tek na kraju neka bude ta penalti politika kazne, neka ona bude, ako neće da prihvati ni ovo,
ni ovo, ako mu ne znači ni stimulacija, ako mu ne znači ni alternativa, ako mu ne znači ni oproštaj i davanje šanse da više posluje, pa onda ga te kažnjavaju. Onda gospodine Vasiću, tih će biti najmanje. Tako biće, je, ne može uvijek 100%. Uvijek će biti, to je mentalni slučaj ludaka koji će se tako što, ali bitno, gro poslodavaca, 95% poslodavaca na male poreze i drakonske kazne za one koji ne plaćaju, kad su mali porezi, pogotovo u oblasti proizvodnje oslobađanja prvih godina. Znači, to će dovesti do toga da se ljudi oslobode i oni će shvatiti da sa malim porezima sve će da, znači, neće da rizikuju. Znači, ne trebamo gledati naše poslodavce u smislu da su to prevaranti i ostalo, jer danas, ja, svako danas ko zapošljava jednog zaposlenog, treba da skinemo kapu, ne oni koji imaju po 500.000 i tako dalje. Znači, mali porezi, stimulativne mere i drakonske kazne. To je knez Miloš radio. Drakonske kazne za one koji ne plaćaju porez. Pravimo kratak predah, pa se vraćamo nazad i pričamo na temu ima li krajnje zaposlenosti u Srbiji. Bez cenzure. Stigli smo i do kraja, samog kraja emisije Bez cenzure, a na završetku evo čućemo po jednu rečenicu od svakog našeg sagovornika. Kakvo je njihovo mišljenje o tome da li ima kraja nezaposlenosti u Srbiji? Gospodine Miliću? Pa ne znam da li će biti jedna, ali ću se truditi vrlo kratko. Znači, pre nego što se primeni ovo što stručnjaci kažu, ja bih da se vratimo na početak. A početak je da vidimo kakva je Srbija danas. Koliko nezaposleni, koliko penzionera, koliko zaposleni, koliko ljudi radi u realnom sektoru. 300.000 ljudi drži na leđima kompletnu zemlju. Deindustrializacija je apsolutno izvršena. Šta učiniti i pokrenuti realni sektor? Kako ćemo staviti tačku na činjenicu da je jedina grana koja je povećala broj zaposlenih faktički javni sektor po političkoj liniji? Kako ćemo prenebregnuti to i reći, e, dosta je bilo, ajde da guramo ono što će dati zaleti krila kompletnoj zemlji, privredu. Gospodine Vasin, kako rešiti ovaj problem? Ja mislim da mi imamo, uzimajući obzir resurse, strukturu, mi rešenja imamo i vi ste večeras čuli sigurno nekoliko tih rešenja. Znači, ja apsolutno smatram da mi možemo u narednom periodu uz adekvatnu restrukturiranje privrede i reformisanje privrede, koja podrazumeva poresku politiku, uskorištenje kapaciteta, prvenstveno kapaciteta koji ima oblasti poljoprivrede i u prerade hrane, što su danas najkurentnije oblasti u celom svetu. Imamo na neki način još neiskorištene energetske potencijale. Znači, postoje oblasti gde možemo, ako budemo pameti, zaposliti veliki broj ljudi. Tvrdim da ako pređemo na sistem znanja prekvalifikacije do kvalifikacije, podignemo ukupan nivo obrazovanja našeg društva i smanjimo broj tih nezaposlenih koji nemaju nikakav hleb u rukama, da možemo zaposliti veći broj njih. I jednostavno smatram da mi perspektivu imamo, mi šansu imamo, mi možda imamo najpovoljniju strukturu i budućnost u ovom delu Evrope, ako budemo pameti, uzimajući u obzir koje kapacitete ima zemlja Srbija. Međutim, reforme moramo uraditi. Čak smatram da smo u nekim segmentima i napravili reforme, recimo u oblasti zapošljavanja. Mi zaista danas imamo aktivnu politiku zapošljavanja kakva se primenjuje u celoj Evropi, koju ćemo krunisati ovim centrom i doćemo i do edukativnih centara, ali to se mora pratiti i u drugim oblastima. Ekonomski pokazatelji koje smo pre dve nedelje izvlačili iz onih statističkih pokazatelja koji su iskazani krajem novembra 2011. godine se pokazali da je Vojvodina najaktivniji ekonomski region u Srbiji, uzimajući u obzir da ukoliko učestvuju u izvozu zemlje 40%, da je lider u privlačenju stranih investicija, da ima velike potencijale, da ima odličan odnos proizvodnog i neproizvodnog sektora. Moram da kažem da Vojvodina ima najbolji odnos, znači najveći broj ljudi u javnom sektoru 26,3%, najmanji broj zaposlen u Vojvodinu, odnosno na sve ostale regione u Srbiji. Znači, ako je Vojvodina ima perspektivu, a ona je deo Srbije, koji treba da povuče celu zemlju, onda smatram da je cela Srbija ima perspektivu, ako budemo pametni i primenjivali ovo što smo večeras ovde čuli, bar ovih nekoliko rešenja. Gospodine Srdiću, hoće li biti još šansi za naše nezaposlene da postanu zaposlene? Naravno. Naravno, kao i prošle godine, kao i dugi niz godina unazad. Poruka svim poslodavcima, svim potencijalnim poslodavcima za 2012. jeste da prate aktivnosti Nacionalne službe za zapošljavanje
sa konstatacijom da je, nažalost, budžet koji je ove godine opredeljen za politiku zapošljavanja na nivou Republike skoro duplo manji, ali se ovaj put obraćam prvenstveno poslodavcima sa teritorije Vojvodine, koji, zahvaljujući vladi Vojvodine, koja je izdvojila više od 300 miliona dinara ove godine za mere aktivne politike zapošljavanja i zahvaljujući 45 lokalnih samouprava na teritoriji Vojvodine, a toliko ih ima, koji su svi zajedno ukupno izdvojili preko 300 miliona, 320, 330 miliona, nemamo još tačan podatak, neka prate šta se dešava u nacionalnoj službi, pošto će biti opet kvalitetnih subvencija koje su malo redizajnirane u odnosu na ono što smo razgovarali u 2011. godini. Za one koji jesu na evidenciji i za one koji nisu na evidenciji, takođe, a shodno onome što smo pričali u prethodnih sat vremena, pozivam da još jednom odu, ozbiljnije se raspitaju koje to sve usluge mogu da dobiju u nacionalnoj službi za zapošljavanje, pošto mi prekvalifikaciju, dokvalifikaciju već radimo. Za razliku od 2010. godine, kada smo ukupno sa evidencije uspeli da zaposlimo 36.000 Vojvođana, 2011. je to za 10.000 ljudi više. Subvencijama direktno finansirano je oko 15.000 radnih mesta od tih 47, a ostalo se je zaposleno tražioca posla koji su na evidenciji. Svojim aktivnostima na profesionalnoj orijentaciji, na savjetodavnim aktivnostima u nacionalnoj službi, uspeli smo da osposobimo 10.000 ljudi više da sami nađu posao. Zbog toga ih još jednom pozivam da dođu u nacionalnu službu, mi radimo edukacije i prekvalifikacije i spremni smo da platimo dokvalifikacije, prekvalifikacije u drugim institucijama za koje jesu zainteresovani. Gospodine Dragiš, prognoze? Znači, Srbija će doživjeti bankrot vrlo brzo i ja sam dao još pre 3 godine prognozu, znači izlaska iz bankrota, kakva su rešenja, koje su mere. Srbija će najbrže napraviti privredni razvoj jer ima najveće potencijale. Prvi potencijal je 4,86 miliona hektara obradive površine, cena hrane u svetu skače i znači nama je potreban brzi privredni razvoj. Znači, koja su rešenja? Jedna nova ekonomska politika, novi ekonomski koncept pokretanja proizvodnje, realna ekonomija, dva vlada nacionalnog spasa sastavljena od menadžera profesionalnih koji znaju da pokrenu privredu, proizvodnja, znači sve usmeravanje na proizvodnju, rezanje javnih troškova drastično, znači smanjivanje broja iz javnog sektora sa 560.000 na neki 250.000, ostali će naći kroz prekvalifikacije. 300 miliona dinara koje ovde čujemo i smanjene su, ne mogu da reše problem. Nama treba 4 miliona ljudi da prođu prekvalifikacije i da ih zaposlimo, znači cilj treba da nam bude da nema nezaposlenih i to je negde treba nam od 10 do 20 milijardi evra. To je apsolutno moguć novac naći u investicionom potencijalu za, recimo, samo u poljoprivredi preko naših instituta iz Tel Aviva i Jerusalima, znači može Srbija 50 milijardi evra da radi. Dakle, poslednja poruka našim i vašim gledaocima, nemoj da sediš kući i da čekaš da te neko zaposli, grizi, traži, zovi, prekvalifikuj se, mi imamo stručne ljude koji to znaju da rade, nemoj da čekaš da te drugi neko zaposli, sam se zaposli. Znači, optimistički je samo ukoliko svako zna da on mora prvi da bude da se menja. Dakle, odgovor na pitanje je ima li kraj rastu nezaposlenosti u Srbiji je ima. Ali samo ako budemo pametni, revnosni, savjesni i pošteni. Poštovani gosti, hvala vam što ste bili u emisiji Bez cenzure. Hvala i vama, poštovani gledaoci, što ste ukazali poverenje televiziji KTV i što ste odvojili vreme da pratite ovu našu emisiju. Želimo vam svako dobro, do skorog viđenja. Bez cenzure.